U opštini pre neki dan sretnem školsku drugaricu, radi na šalteru, kaže, kako mogu da ti pomognem? Rekoh, ma nikako. Mislim se, idi u pičku materinu, u osnovi si crtala jabuku lenjilo, ti ćeš da mi pomažeš. Poskupeo hladni novinari izašli na ulici da urade anketu, nalete na jednog starijeg ironičnog zajebanta i pitaju ga šta vi mislite o poskupljenju hleba, kaže on, neke vala poskupio i jest ga jela svaka fukara.